na ovaj pucao, mislim na ovaj utakmicu. Da, što pucao ovaj trice, ono nešto pa ono, baš to ono, danas sam u NBA da, prvi put. Čak ni minutu, koliko možeš. Bravo, to je jasno. Sudac na 3 cm ne da. Ma nisu, pa šta je jedan je promijenjen? Ma ne vjerujem. Ne može, ne, kako misliš? A jebe mu Marko. Viktorija na jedan gol. Kako možeš na to, recimo ti? Tu sa Bekameru? Da. Već imam 37 minuta. A zato nisam snimao prvu četvrtinu. A šta onda radiš? Recimo to predsjedniš na kompjuter i možeš izbrisati, tako? Bravo. Bravo. Stiga na toliko kao sebe. A nije, da. Nije. Pak je to još underground. Jesi bio ti kad sam došao u Zagreb? Da, nisam bio. Nisi bio? Ma da. Vidio profesora. Profesor Uj, da. Kako se zove, Jason? A ne. Jason Bruječer, tako je, ne znam točno. Znam da je sportovno malo. Baš smo bili počećeni ko MVP gosti, dakle, 5-6 novinara, bla bla. Ispred
sjećam se. Stropat tamo i došli ovi profesori ekipa, to će opustošili dučak čovjek. Mogu se Da. On mislim bez veze čovječ. Ono, baš ono kazanje seljačine, nakrali se. Ovo prva, ne, druga. Ona v Adriatiku neće imati. Ma da. Učinak je neka ona ide u prvi srednje. Dokoljenke neke, suknica raspa